Znači, prva mogućnost je da se rade male overe već unapred pripremljenih templeta i to je nešto što vi sada radite u notaru. Dakle, idete na novi akt, izaberete, mi ćemo da izaberemo overa potpisa pravno lice, izabrali smo, automatski nam je dodao broj, automatski nam je dodao cenu, ovde je stranka 1 kao što se vidi po redu zastupnik, ja ću sada biram iz baze zastupnika, na mestu broj 2 je pravno lice, ja ću birati ovde iz baze, znači zelena polja su za pravno lice, ova su žuta za fizičko lice, izabrao sam prvu stranku, drugu stranku, važan je ovaj redosred, prva će da ide na prvo mesto, druga će da ide na drugo mesto, otvorim editor, file, print, kažem koliki broj primeraka treba, odštampam, sačuvam predmet, vi sad ne štampate fiskalni račun, zavedi predmet, da, on će da ga zavede pod brojem koji je tu, u redu, i odmah nakon ovoga idete na naredni predmet. Opet, znači, na novi akt, na primer, klauzula o overi potpisa samo jedno fizičko lice, izaberi, iz baze, izaberi, otvori editor, file, print, sačuvaj predmet, zavedi predmet, da, sačuvaj ga i to je to.